Ljudi, dobrodošli u moj prvi Brawl Stars video. Danas ćemo igrati Brawl Stars i probat ćemo skupiti do showdowna i vidit ćemo da li možda da dobijemo nekog novog brawlera osim Nite. Jab, jab i kreću. Da smanjim zvuk. Ovo je moj prvi Brawl Stars video, a pre ovoga sam snimao Clash Royale pa sam prestao zbog škole, pa sad opet snimam. Vidite, malo ću tiše da pričam zato što se koncentrišem, upiše me mamo. Ako niste svi, bacite like i subscribe i da što pre dođemo do 20 subscribera. Da ćeš na bombu, majmo jedan. Gotovo, to što mi tamo. O ne, ko će reši bombu. Još jedan, ajde. Da, sada ono, ovi će gore da izginu. To se vidi odmah. Ajde, još jedan, to. Sve li tu su? Sebi. Pobjeda. Prva pobjeda. Inače, imat ćemo dosta, otvarat ćemo dosta ovih boksova, ovo Nita. Kako se vrti. Dobro, medved. Idemo, to, dosta. I šta još? Aha, snimat ćemo FIFA Mobile. Tu već imam jako sve to. Ali dobro, snimat ćemo i to. I'm dead. To. A imam još jedan akaunt na kom imam 2000 i nešto trofeja. Na njemu će najverotnije biti box opening. Ali dobro. Na njemu imam i legendary, i meat, i epic, sve karte. I'm dead. U stvari ne, kako sam si zvuk ovdje. Ovo ću ja uzeti. Moje. Beži. Moje. Ja omrši ga. Kako se ne nubim, brate. To. Kako smo odigrali ovo? Idemo prije. Nadamo se da će biti nešto novo. Ništa. Pet gemova. Dosta za početak. Idemo, igramo jam rev. Vidio ovaj feder. Gdje ste pošli? Kad ću ovdje probali ništa. Ubiš. Stiži pre koliko ti treba, se respawniš.
Dobri, tako se igra. Ja, što sam kliknuo slučajno ulti? Ne umem, ovo mi je na telefonu, u stvari ja igram na kompu. Kako glup čovjek odavao položaj. Dođi da bo. Čovjek stao, gledaj, čovjek stao u žbunji, mislio da se ne vidi. Ajde, sad uzmite to. Bravo. Čekam ga, čekam. Tu si. Kako smo ovo odigrali? Ej, ne pa baks. Ja na drugom akauntu imam skin panda. I mnogo dobro igram s Nitom. Ali više volim da igram s Bullom. Kako ću? Kako sam ih roknuo? U, vidi ovo, nisam ga ne vidio. Da se ti bacim, da se igrate malo. Šta ti neće ti ništa? Baci me. Beži, bro. Beži. Aj, ti hrniš. Dva medvedja, gledaj kako su dobro, vidite kad igraju tri, na primjer. Bravo, bravo, baci medvedja, ja se zanimam ima. Ako sad nisam... Kako nisam stavila? I to šo da? I u kojem mapa? Čekaj, čekaj, čekaj. Ovdje će šali bude dobro. Ako hoćete, pišite mi da kupim neki skin. Ja sam teo šeli da uzmem kako voz. Nek se je bačao mi tamo. Kako 22? Hvala za free power cube. Mamu ti jebno.
to. Šoda, ja imam samo pet. Znači, ja on ima tri. Prvi šoda, prvi vin. Dobro, sve bili nulo. Da, vi kad igraš. Daj, jebo me bre. Sad šta ću uradit? Kad budem došao do 350 trofeja, ja neću to dozmem da bi mi samo davala gemove na etikete. Sad imam malo šeri. Malo počeo sad da seca. Tačno na nitu, brale. Treba još lepo da jedeš. Ne bre, gde ćeš? Moli me, bre, uzavim ću tu svoju. Ako dođem svojim koltom da se borim u showdownu, neće da bonus. Ja. Ovo vidjet će traje jedno 15 minuta. Šta ga prije. Ne. Kako tri, jel da? Kako tri? Ne. Šta ti je, mate? Ti jebe pičku internetu više. Pa me zezaš jebem tu neke. Spalio te grom. Hajde vi. Vi kumate. Ja treba 60. Aj sad, pa spogledaj. Ne znam ljudi šta je s ovaj internet, to ima 20 metra njega. Nije ni 20, 15. Mamo, ti je vam dođi to. Kako ih rešavam? Sad ću se ja se paši. Winning! Dođi, bole, dođi.
Doji bu. Nisi još dorasao. Nemam, moram tako da pucam sutra. Tako se rešava. I rank. I level. O, Rosa, u seriji! Jebem ti mater. Da li će biti u ovom klipu tri nova brawlera? Ne, ser, brates. Bratex, kako, kako, kako? Ja kad sam vidio se vrati, ja rekao legendary. I ona kolta u vode, tu će ga čekati. Ne znam šta će da... Dođi ti svi prvi. Jao, kako me riješi čovje. Sam dobio 4, 6, bravo. Ikra. To bi bio kraj za ovaj video. I sve najbolje, zdravo.